Da li je veći od konjušnice? Ne. Da li je manji od sedla? Nije. Ostalo je samo 3 od 20 pitanja. Nikada nećemo pogoditi na što misliš. Može biti bilo šta. Je li barem toplije? Zašto? Je li ti hladno? Da pojačam grejanje. Misli, da li smo bliži sa pogađanjem? Au! Ne, a to također spada u pitanje. Znači da je ostalo još 2. Da li je to... Šestonogi poni sa lila tufnostom grivom i zvezdama u očima? Koji leti po nebu širom sveta da sakriva svetlucava čarobna jaja? To je to! Stvarno? Ne. Nego ono. Ali bilo mi je lepo što se konačno slažete, pa sam htela da pobedite zajedno. Vidite? Mogli smo ovako da se zabavljamo sve vreme. Kada samo jedan poni ne bi toliko cepidlačio. Pa, možda bismo mogli kada jedan poni ne bi bio toliko aljkav. Izvini što je toliko dosadan. Sigurna sam da sam ja bila mnogo gora. Lepo tebe što to kažeš, ali ja treba da se izvinim. O, ja imam više razloga za izvinjenje od tebe. Nemaš. Imam. Nemaš. Imam. Nemaš. Imam. Proglašavam da je moja prva pidžama žurka bila uspešna. Jupi! Zabavljenje završeno. Sada 2 koraka u levo. Ne, moje levo. Pa, gde? Za ovaj red si ti kriva, ne ja! Izvini! Draga princeza Celestija, teško je poverovati da 2 ponije za koje se činilo da se jako loše slažu, mogu da se slože. Otkrila sam da je prihvatanje različitosti način na koji možete da se družite. Pa, ko je raspoložen za još jednu pidžama žurku sutra? A sledeći četvrtak? O, a za 2 subote? Za mesec dana?